Ko za 10 minuta napravi najbolju bazu u Minecraftu pobjeđuje. A kako ćemo znat ko je pobjedio, Impe? Kako? Pa tako što će ljudi pisat u komentar ocjene za jednu i drugu bazu. Tako je, ljudi moji, dobro ste nas čuli. E sad, uglavnom, znači, također dobijamo i nagradu. Dođi vam da vidiš kakva je nagrada, Impe. Ja sam se fascinirao. Vidi ovo, e, halo! Ja pobjeđim. Vidi, ako i ja pobjedim, ja ću ti dat ovaj armor iz sredi. Jel može? Za konje ovo. Pa za tebe. Pa nemoj meni, abo, dale ljudi moji, lajkujte video, ljudi moji, i obavezno nam pišite dole u komentarima šta želite još da snimamo. Znači, kakve još, kako bi se ovo nazvalo, izazove da radimo u Minecraftu. Pa ja, pa tako je. Uglavnom, Impe, ovo je ovdje tvoj posjed na kojem ćeš ti da gradiš svoju bazu, a ovo je ovdje moj. Znači, tu ovdje je Šone, tamo je Impe, a vrijeme nam počinje, hoćeš ti timer da setuješ, šta ti da aktiviraš. Može, hej Siri. Aha, evo ga, ljudi moji, znači zove Siri. Please set a timer for a 10 minutes. Jel setala? Jebo je, otak setala za 30 minuta. Pa dobro. 10 minutes, starting now. To je to, krećemo, znači Siri je odbrojala svoje, znači idemo, joj Impe, ja pojma nemam kako ću i šta ću, uglavnom, jao, brate moj, ja ću totalno biti los. Pričaj mi nešto što znam. Ma ja sam, ma halo, šta što znaš? Što ne znam. Znači, uglavnom, ovo će da bude taj neki kao ulaz u bazu, nemoj da si virio vamo slučajno, znači, nemoj da sam te vidio da si provirio, znači idemo sad u dubine, jao Impe, ja imam problem, brate moj. Pa budala, nisam uzeo onaj mod za svjetlost, razumiješ? Tu sam se zeznuo malo, ali dobro, Bože moj. Nemam ja, brate. Nemaš ti ti, jel? Dobro, nema veze, ljudi moji, ako je malo mraštije, šta je tu je, tako nam je, kako nam je, znači idemo, gradimo, ako me razumijete, jel se ukopo? Ovo, ne znam koliko da odem dole, brate moj. Ma ne znam, nija, ja kontam da sam već pretjeruo sa dubinom. Znači, ja sam očuo, ne pitaj gdje sam očuo, brate moj. I nemam uopšte prisao kolika baza da mi bude, ljudi moji. Znači, kao što vidite u kreativu smo, međutim, jako je zeznuto, ali dobro, Bože moj, znači i ovo je dio, ajde da kažemo, ovog challenge-a, znači ovog buildanja, jer moraš prvo srušiti da bi napravio nešto, znači to je sasvim logično. Koliko nam je vremena odšlo, Impe? Odšlo nam je već boga minuta i 15 sekundi. Lažeš, ja nisam iskopao još sve, jesi ti? Nisam. Ao, brate moj, znači ispašće ovdje, ko bolje iskopao rupu, znači on je pobjedio, ali dobro. Ne, vezi, ljudi, vidjet ćete, znači ovdje će da bude magija, samo sekunda. Samo jako, samo hrabro, kako ja to volim da kažem. Okej, Impe, ja mislim da sam otprilike nešto iskopao. Znači, nešto sam iskopao, idem ja odmah na bazu. Idem ja odmah na, nis dovoljno, jel? Po šta ću, brate moj. Ja ću kopat još otprilike 2 minute, moram. Moram i ja malo iskopat, moram i ja još malo iskopat. Dobro je, meni još uvijek nima pećni, nadam se da neće i bit, jer ako bude, znači ja sam u velikom problemu. Okej, kako ide, Impe, kako ide, brate moj? A ide, kuham, ide, ne pitaj. Jel, aha, dobro, neću pitat, okej, znači, ajde ovako ćemo da idemo ovaj neki fazon. Sad ridam prvo stubove, jer otprilike, ajde, već sam ja to zamislio, razumiješ, dok sam krenuo da kopam, Impe, ja prvo stubove gradim neki. Čisto kao da ima neku logiku da se ovo drži za nešto, razumiješ? Trebali smo mi uzeti 20 minuta za ovaj challenge. Misliš? 100%. Brate moj, dobro, vidiš šta, stignimo, znači ljudi, svakako vi odlučujete, znači ko će pobijeti, da li ja, da li Impe, znači ko bolje napravi, ali ocjenjujte realno, znači nema tu, razumiješ, sad je ovako, onako. Znači, realno se ocjenjuje, Impe, ja imam problem, brate moj, što je meni mrašno previše ovdje. Ma ja sam lud. Torčeve stavi, brate. Ma ja, pa stavio sam na torčeve, to mi je problem. Okej. Ja još nisam iskopao. Jel ovdje ulaz? Dobro je, ulaz je. Tu trebaju merdevne, dobro si rekao. Kad ti prije iskopao, čovjek? Ma iskopao, brate moj, pa mala baza, koliko ti kopaš života, šta ti gradi? Šutni, šta mi ne govori. Impe, ovo ne mora biti velika baza, čovječe. Nek bude mala, ali funkcionalna, razumiješ ti mene? Ja. Znači, sad šta bi mogao, ajde uzet ćemo neke slebove. Slebovi, koji blok, ljudi moj, sprus može, okej. Daj mi blok, joj ovo, dok ja blok nađem. Jao, brate moj, sad kako ću ja ovdje ovo napraviti, to je pitanje, ali okej, idemo ovaj fazon, pa kut puklo da puklo. Znači, Impe, ovo neće lići ni našta, samo da ti odmah kažem. Koliko je prošlo? Još 6,5 minuta imamo. Šta bolan 6,5 minuta? Još imamo 6,5 minuta. Ma buraz, nije taj timer tačan. Ma ne zna ta Siri na iPhone-u šta je to, razumiješ, ona nema pojma šta je nju zna. Ma buraz, gdje je realno da je već to toliko vremena. Jao, Impe, ja sam se zeznuo, brat.
Što? A ja sam se zezno, ništa me ne pitaj, ali dobro, šta je, tu je, tako nam nemoj je, kako nam je. Nemoj da mi probiješ ovamo doma ugo. Jaba, nemoj ti vam doći do mene, čoveče. Dobro, zamisli to života, sastavimo baze. Vidi, ako budu dobre, možemo i tu posle da uradimo. Joj, kako sam sad ovamo. U, ja konto došao sam već do tebe, šut. Dobro, šut, nemoj me prepada džaba. Okej, ja gradim impe, životom gradim. Sam da vidim da li je ovo ispalo, kako sam ja zamislio. Ovdje dosta vremena, bad, na rušenje. Ovdje, ide, dosta vremena na rušenje. Bro, znaš šta smo, tek sam sad skonto šta smo i zapravo trebali ovdje uradimo. Ovdje mogao neko osvjetljenje. Brate, pa to, da srušimo prije, pa tek onda da razumiješ, krenimo grata. Ali dobro, bože moj, šta je tu je, tako je, kako je, na greškama se uči, ljudi moji. Možda, a možda i ne. Evo vidiš sad ovdje problema šta sam ja uradio. Okej, okay, šta ću, moram ovako, ljudi, ne mogu opet rušiti sad i ovdje da gubim na vremenu ne teoretske šanse. Čujem što postavljaš neke lance. Ma postavljam, brate, da mogu lantern staviti. Znači, lantern, evo ga, može, ajde plavi ću da uzmem, znači čisto reda radi. Okej, okay, nadam se da to izgleda i ole dobro. A impe, ovo ne valja. Ma ovo ne valja ništa. Što ne valja? Ma ništa ne valja, ali šta je tu, nema vremena za popravke. Idemo trep dorove, ljudi, ovdje, lagano, ne može ovako. Kako tebi ide, Boras? Moram plafon postaviti, šute, postavljam plafon. Plafon postavljaš? Ništa unutra još nisam stavio. O, brate moj, nisam sve zidove završio. Ja gledam kako da stavim trep dorove, znači ovdje ćemo, ljudi, čestove grunt, moram tako. Ajde, ovu, molim te, okej, okay, super. Znači iza ovog ajde, idu čestovi, ajde, samo sek, pa trebuje sam dala prvo čestove stavit, pa tek onda treb dorove, ali ne vezi. Joj, jesi ti pod napravio, impe? Nisam. Nis ni ti pod napravio, bravo. Biće nam baza, ne daj ti bože nikom, ali šta da se radi. Ja sam se zezno. Gotovo je sad. Gotovo je sad, šut, skrati bazu. Brate, bazi našta liči. Gotovo, ovo je katastrofično, Buraz, iskreno. Ma najiskrema, ovo će biti, znači, katastrofa. Da ja imam barem malo više vremena da nešto malo bolje napravim. Ali dobro, šta je tu, je tako je, kako je. Ajde, moram biti sve, ljudi, simetrično ili nikako. Znači, ne smijem se zezat sa ovim. Okej. Ajde, impe, postavi ga napokon. Jesi uradio šta vidi ovo, šta, kako ja postavio ovi treb da urobio. Koliko još vremena imamo? Koliko imamo? Još 4 minute. Šta bolam 4 minute, impe? Još 4 minute. Daj, nemoj me prepadat. Trap door, ovdje ćemo ovaj. Okej, šta sad, kud sad, ovdje sam se, vidiš, nisam zeznuo, nema veze, to sam već popravio, valjda. Ovdje ćemo postaviti, evo, ove trap doorove. Ja zid neću napraviti, brate. Meni je, impe, meni će biti prazno sve. Meni je, brate, zid od trap doora, jel ti meni vjeruješ to? Znači, pazi, od trap doora sam trebaju slebovi. Slab, uzijet ćemo malo ovako raznovrsnije ovi kao slabove. To je to. Ovdje ćemo ovaj rad, moramo ovako, ljudi, šta je tu je. Treba mi, koliko vremena još? Još 3 minute. Daj, nemoj me zezat, molim te, brate. Ozbiljno ti kažem. Da, nemoguće, Buras. Ma nema, teorije nema, ma jok. Jao, ljudi moji. Jao, braćo moje. Armor stand, vidiš li šta ja radim? Ja armor standove postavljam, ja već tu ukrašavam, impe. Ovdje šta bi ovamo mogo, ne znam. Pa to, onda ti ćeš lagano da pobjediš. Ma kako ću pobjediti, brate moj, ništa nisam uradio. Vidi, dok nije kasno, mi možemo produžiti challenge, impe. Na 15 minuta. A možda je, nećemo, šut, ništa ne produžuju, znači idemo kako idemo, to je to, ovdje ćemo sobu, ovdje ću da stavim gres. Ja nemamo šta produžavati. Ma nema, rekli smo 10 minuta i to je to, znači bože moj, šta da se radi, spruz, sam me obraduj, vidi ovo impe, znaš na čemu ja gubim vrijeme? Spruz, vidiš, ti ne vidim ovaj blok, ovaj spruz, thanks, razumiješ, taj blok ne vidim, ja tu izgubim na vremenu, evo vidiš šta uradim. Ajde, molim te, ubrzaj se što radne. Impe, jes pod uradio bar? Ma jesam, brate. Jes jel? Nisam još. Brate moj. Dobro, ovdje će ljudi ići soba. Još 2 minute što... Da, nemoj zezat, brate. Nemoj zezat, molim te, i onako mi je mrak, ja moram i osvijet, sve moram. Dobro, ovdje ćemo, ljudi moji, ovaj fazon, idemo buk. Okej, jao, nikad na petije nisam, nikad nisam igrao bed ovdje na brzinu. Znači, pazi, imaš ti pravo da ti bude ovdje, kako se zove, i ovo čudo, Borac. Znači, kamen da bude. Razumiješ, znači, slobodno. Pa imaš ti pravo šta hoćeš, brate. Pa to. Okej, ovdje ćemo ovako.
Oho, moram stav malo ove sezancije. Crafting table moram uzeti ovako ove bitne stvari. Kakav crafting table? Šut, ja nešto gradim, pravim, ne znam ni ja šta je i kako je, ali u suštini mislim da će iole ok da ispadne na kraju. Dobro, kaže, i znam ti sad, vidi, one kuće što smo mi pravili, i ono sve, ono ja. Mila majka nas pram ovog, najiskreniji. Armor stand, daj da pravim. Kako se zove, torč? Torč, zove torč? Ma šut. Jo, brate moj, vidi ovo. Jao, buras. Ovamo šta da stavim, eto problema ljudi, eto problema. Treba mi fens, ovdje ću ipak fensove da neki kao poredam, da malo to ukrasim, okej. Okay. Pantolice. Buk, koliko vremena, molim te me reci. Ima još, brate, 18 sekundi. Da, nemoj zezat, slučaj, ekstra minut barem, ekstra minut. Molim. Nema, brate, nije ekstra minut. Nije ekstra minut. Ma, nije ekstra minut, nažalost. Brate moj, nemoj zezat. Ja, vidi ovo. Kako se zove enchanting table? Ja, gotovo, ma ovo ne valja ništa. Eto to ga zvoni. Dobro. Čuješ li sam da zvoni? Čujem, brate moj, meni bazi. Ma, da šutim, brate, ba, ovo je premalo vremena. Ja daj da vidimo šta smo uradili. Daj da vidim šta si ti napravio ovdje, znači impe... Vidiš, ovo gore sam zaboravio, eto vidiš. Ja impe, brate. Ja, buras. Ja sam potrošio 5 minuta dok sam ja uiskopao. Buras, pa ja sam izgubio, slušaj me ovako. Daj, slušaj, barem još po 2 minute sebi da dodam. Čone, je li ovo 10 minuta challenge ili nije? Ma jes, buras, da li... Kako je tako, ide da vidimo šta je tvoje. A, ne može ovo, ne može. Ja da sam znao da je ovo ovako minimum 15 bi bil. Gledaj ovo život. Stani. Pa vidi, lijepo si ti ovo. Ma daj, poraz, ne može ovo. Boga tebi reći, svaka tebi čast, boga mi. Ali, malo vremena, realno za ovako nešto, bukvalno puno se kopa. Ljudi moji, nažalost, vidjeli ste i sami, failali smo, znači, životom. Napravili smo mi neke rupe, počelo je to, ispalo to dobro na kraju, međutim, nedovoljno vidi, vremena. Vidi, meni ovo tvoje brutalno, boga mi, šone, svaka čast, samo eto... Ma što, brate moj, da smo imali više vremena završili bi, ali vidi ovo. Ma znam ja, ali vidi ovo. Da, predobro. O, vidi, sam da je se produl... Barem da smo na 15, ali nismo znali, evo ova soba je, ajde da kažeš, iole vidi, gotova. Ovo ovdje dobro kao, znaš, ono, kopanje, ovo... Ma ono, nije, znaš, ja, to je taj, znaš što sam ja tu zamislio? Šta? Da zasadim kao, da napravim farmicu, neku minijaturu. Ja, ali ne, ovo ovdje je kao... Soba, kao ovdje je soba, vidiš, ovdje je soba. Tu je soba. Dobra soba. Ovamo sam trebao zapravo enchanting room da napravim. Sviđam se kod tebe što nije prazno, razumiješ ono. Pa dobro, ali malo manja baza nego što je zapravo kod tebe. Ide ko na priroda neki fazon, razumiješ? Kod mene je ono ko da sam tek ja krenuo igrat Minecraft pa neku rupu da napravim i unutra. Ali dobro, vidi, opet okej izgleda, ne možeš reći. Vidi, jes da nisi imao vremena ovdje stubove da postaviš, znači tu si uspio. Ma i ovdje sam ja svašta nešto, ali eto, nema se vremena. Nadal. Ništa ljudi, vi ocijenite u komentarima ko osvaja ovu nagradu, moramo nekad i ovako da odigramo. Ja se nadam da ste vi uživali, ako jeste, like, share, subscribe, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Boj!